Do kraja treba trepeti u očekivanju učešća u radosti sa svima svetima i u gledanju vladičice Bogorodice i samog Gospoda. Izlazak iz tela je blizu, međutim neka on bude sa dobrim zalihama. Ja smatram da se ja ne trudim uzalud saopštavajući vam reči mog smirenja, kao što ni vi ne gubite uzalud vreme na njeno slušanje. Međutim, trud se neće otegnuti doveka. Doći će naime vreme potpunog ćutanja. Mi nećemo večito živeti, budući da ćemo u dogledno vreme, po opredeljenju Božijem, ili ja ili vi, izaći iz ovoga života. Ono što se od nas ište jeste da pri ishodu odavde imamo dobre zalihe ispunjavanja zapovesti i ugađanja Gospodu našem Isusu Hristu. Vi ste celog dana na trudovima poslušanja i molitava i nemojte popuštati budući da se u njima nalazi vaše spasenje. Ja vidim kako ste vi uvijek usrdni u ispunjavanju svojih poslušanja. Jedni u pripremanju i pečenju hleba, drugi u obrađivanju vinograda, jedni na putu, drugi za rukodeljem, to jest šibenjem, prepisivanjem, pranjem, pečenjem, kuvanjem, pripremanjem trpeze, u kovačnici, u skladištu, u bolnici. Uza sve, vi bez propuštanja idete na sve crkvene službe, na časove 1., 3., 6., 9. na večernju i povečerje. Sabravši se, vi pobožno stojite, pevate i molite se bez lenjosti i nemara. Ja čitav taj trud vaš, teskobu i tegobu, imam u mislima. Ipak, nemojte se predavati malodušnosti, budući da apostol govori ovako: ali u svemu ome pobeđujemo kroz onoga koji nas je zavoleo. Rimljanima 8.37. Naš trud jeste veliki, ali će nam kroz njega zasijati večno spasenje i bezmerna radost. Stoga treba da se pri njemu radujemo i veselimo, te da se upuštamo u još veće podvige i da čvrsto stojimo u borbi i mučeničkom životu našem po opštežiteljnom ustavu, ne padajući ni pod kakvom težinom, ne okrećući se unazad i ne ustupajući ni pred čim skorbnim i teškim. Živi trpeljivo u kinoviji usred lišavanja, u odsecanju svoje volje i prohteva i živi u uniženju i ostalim čulnim skorbima što predstavlja mučeništvo. Molim vas da stojite i da preduzimate svako dobro i svaku vrlinu, te da po reči Gospodnjoj trpljenjem svojim spasavate duše svoje. Obnavljate se svakodnevno gledajući na smrtni čas. Sve smatrajući drugostepenim, čuvajte poredak, razumnost i duhovnu ljubav. Na svaki način se udaljujte od pogubne drskosti, kako biste jedni drugima bili poslušni, kako ne biste roptali, prepirali se, zavideli i nadimali se. Dobro bližnjega smatrajte svojim, podnoseći slučajnu nepažnju brata i blagoumno prihvatajući moguće prekore i uvrede kao duševna lekarstva. Sve delajte i činite krotko, iskreno, otkriveno, bez lukavstva i smućenja, kao pred licem svakda živog vladike našeg. Eto našeg mučeništva. Zašto ponekad neke vruće glave ištu da postradaju za Hrista
od spoljašnjih mučitelja. Podnosite hrabro i po pravilu ovdje, to jest u opštežiću muke, podvige i ispovesti, ne savijajući glavu pred valom, ne prinoseći dušu na žrtvu strastima, ne odričući se onoga što ste obećali i ne napuštajući do kraja poprište kojim hodite, ni mesto na kome stojite, te ćete imati jednak udeo sa onima koji su prolili svoju krv u mučeništvu, kao što beleglasno svedoče sveti oci. Do kraja treba trpeti u očekivanju učešća u radosti sa svima svetima i u gledanju vladičice Bogorodice i samog Gospoda. Znajući da nam prestoji takva slava, takva radost i takav život, ko dakle neće zaigrati, ko neće uzrebnovati, ko se neće zagrijati i okriliti ljubavlju prema Bogu i rešenošću da čini sve neophodno, ma koliko ga koštalo.